biti veoma kratak. Želio bih da vas pozdravim sve u ime Crnogorskog crkveno-bogoslovskog sistema, da vam poželim da ovaj dan bude stvarno svečarski, onako ono što i on zaslužuje. Profesor Ostojić je dosta rekao o saradnji CGS-a i Crnogorskog komiteta Cigre u prethodnom periodu. Meni ostaje samo da poželim srećan jubilej, poželim uspješan rad u narednom periodu, a da će CGS, siguran sam, biti tu kao i što je bio u prethodnih 10 godina. Hvala.